folirant, ako je to, ako je loš čovjek, jer gore biti loš čovjek i sve to da radi u realitu ili biti lezbika. Da. Pa mi odgovori ti da ja čujem šta on. Jer ja bi se ubila da meni dođeš ti. Da, jesam bolesna, očajnica, paćenica. Samo u tom odnosu gdje si zaljubljena, kad si zaljubljena. Ma ne grešim, brate. Ti bi da svakog razapnu ko nije, brate, prošao kod ti. Druže, svakog razapni ko laže. Boli me, pa šta je laže? Kralju, šta laže? Stani polako, šta li žena laže? Ja ti kažem za nju, rekao sam prije nju. Ti si meni dva dana mi govoriš da je ja ne branim. Šta ne branim? Ženo Božja, polako, stani malo. Zar ti se ne budi neka griđa savjest iz... Zašto griđa savjest? Iz razloga... Počekaj, zar nemaš gram empatije u sebi? Zašta? Da i šta god daje, opet ti imaš osjećanja prema njoj. Zašta? Da imam empatiju što me napravila budamo? Okej, polako. Ja sam rekao za nju da je ona kriva. Ona je kriva. Evo imam, evo sada posle ovog... E pa i ti si se sjetila i ona se sasjetila. Ne, nego ću ti reći. Ona se meni vadila na jednu jedinu stvar. Posljednja situacija, čestitke, samo da ti kažem. Više ona kriva, no ti. Evo reći ću ti, ta devojka. Jer te portala, ja to znam. Samo da ti kažem. Ja sam to rekao sve. Ali ona se, njoj se, njoj čim čovjek nešto kaže, obratio se ona odmah. Ne, ona meni kaže da ja trebam da imam empatiju prema Alex, zato što je kriva za sve situacije. Dobro, pa dobro, pusti je neke razaraj onda, ođe, djevojku. Ali kriva je. Kakva god da je prema tebi, valjala ti je. Nije valjala ništa. Evo, nije mi sad valjala. Sad mi Nije nikad valjala. Pa šta, sad nije valjala. Nije istina. Nije nikad, ali sad... Nije istina. A sad si odlučila da nikako neću. Da, neću. Ne valja mi. Zato što se sviđa Anđela. Evo da ti ja kažem, sviđa se Anđela. Zato što je lagala. Zato što je došla... Dobro, ja sam to rekao. Evo samo da ti objasnim. Ja sam to rekao. Evo, šta ti radio da saznaš? Naprimjer, desi se da te Milica sve lagala da ti nije voljela. Jel ti imao empatiju? Ne bi tako trunke. Imam bes, imam gnev. Imao bi jer to stoji u meni empatija. Ne, imam bes, imam gnev. Imam bes, imam gnev, dođe mi da je jebe mamu. Ne dođe, ti nema šanse. A neću. Ja ću te vesi 1000 stvari da nismo imali empatiju, a trebali smo imati, nemoj zebati. Ona se ogrešila o matoru. Ali, kapiraš što će ti kažem? Kožereno što god ustane, posere. Ma ne. Napravila je manijakom. Nije ona, sam i sebe pravimo mikis. Kako ako si neko zaljubljen i dođe ti i kaže ti mi ćemo napolju zajedno sve u redu. Ja ti kažem, ja krivim ovu. I onda ode kod Miće i kaže, bolesnica, morala sam da je priznam dovoljno. Kaka empatija to za nogu u guzicu? Pa ja ti kažem, da. I ja sam ti okrivio nju za sve u slučaju. Da, ali može ona da ima empatiju, ona povrijeđena u svemu tome. Dobro, povrijeđena. Ona na kraju će ti ova povrijeđenija ispast nego ova. Pa neće. Ja ti kažem da je ona kriva za većinu slučajeva. Za većinski dio je ona kriva. Ja se slažem. Šta je matora kriva? Kako ona da ima empatiju prema nekom koju matora... Treba ona da ima prema matora. Nije matora luda da to ne vidi, čovječe Bože. Ne vidi matora. Da, luda kad se zaljubio. Luda verovala. Verovala da je ova zaljubljena u nju. Okej, ja ne znam šta... Ja od početka govorim da je ova folirana. Pa ja to, ja sam to odavno isto također rekao. Gore je prodat nekom lažnu emociju... Pa ja to znam. Pa ja to znam. I ne moraš da skačeš, čovječe Bože.